zaslužimo. Dakle, prvo fizička aktivnost. I pored zdrave hrane, ništa bez dobrog treninga, iako se mnogi žale na to da nemaju dovoljno vremena za vežbu, sportski stručnjaci tvrde da brz trening i kratak trening može biti izuzetno efikasan. Zato je sa nama Marko Mažar, fitness instruktor. Marko, dobrodošao. Hvala na pozivu. Koliko traje taj kratak trening? Slobodno mogu reći da je Tabata trening metod koji ćemo danas predstaviti idealan trening za 21. vek. On zaista traje 16 minuta, ali kada kažemo 16 minuta, mislimo na efektivno trajanje treninga. Naravno, podrazumeva se da ćemo se zagrijati za njega, odraditi posle toga hlađenje i rastezanje, ali... S tim što ćemo mi danas u studiju imati skraćenu varijantu zbog nedostatka vremena. Tako je. Pošto štedimo danas vreme, da nam vi kažete o čemu jasno, se... Jasno, ovako. Ono što ćemo mi danas predstaviti, to je jedan krug Tabata protokola, koji je naučno dokazan delotvoran trening metod. I eto imamo primjer, imamo goste koji su, kažem, različitih uzrasta. Možemo da ih pozovemo da se pridruže. Aleksa Šošić je ragbista Partizana i reprezentativa Srbije, koji je u kategoriji 20+, Milena Đokić, koja je u kategoriji 30+, i Mirjana Đinović 40+. I eto, to je jedan idealan primjer kako će oni svi, bez obzira na uzrast, na tri različita uzrasta, izvoditi jedan trening metod koji je funkcionalan i praktičan. I vrlo efektivan. Da mi počnemo sa tim, da zamolimo vi imati specijalnu muziku za to. Olakšavajuća okolnost danas je, na primjer, ta pesma koju upravo slušamo. I vidjet ćete kako izgleda taj protokol. No, 8 rundi sa intervalima 20-10. Krećemo prva vežba, trčanje u mestu. Evo ovako. Ta protokol izgleda jednostavno. 20 sekundi radimo maksimalno intenzitetom. Aleksa može da pojača, pošto je on, na primjer, sportista. Tako je. A može i Mira, može i Milena. Svako pronalazi svoj ritam. Da, tako je. 3, 2, 1, stop. E, tako izgleda taj protokol. Imamo 8 rundi, 8 intervala, 20 i 10. Ono što je najbitnije je da se izvodi maksimalno intenzitetom tih 20 sekundi i da se striktno odmori 10 sekundi između. Jumping jacks je sledeća vežba. Ono što je zanimljivo, to je, znači da smo mi sada vama predstavljamo jedan trening koji možete da radite kod kući. Tako da izgovora nema. Jednostavno, u ovih 8 različitih vežbi mi imamo, da kažem, jedan kompletan trening gde ćemo angažovati svaki mišić na telu. Stop. Dobro. I idemo sledeća, treća vežba. Će biti čučanj. Ok. Nagažemo donji deo tela. Radimo čučanj. E, sad to što je jako zanimljivo, to je napraviti jednu paralelu. Naprimjer, 2008. godine na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja, kada sam bio student, pojavio sam se sa idejom da postoji trening koji traje efektivno 16 minuta, da je zaista delotvoran. Stop. I tada su me jako čudno gledali, a 2016. sam postao saradnik na smeru rekreacija, gde je predstavnik studentima trening Tabata. Ok, idemo dalje, idemo sklek. Sklekove, evo, radimo svi, da kažem, istu opciju. Zanimljivo je da i mnogi vrhunski sportisti imaju kratke treninge. Da, ovaj trening je idealan kako za profesionalne sportiste, tako i za rekreativce. I svi ga radi 16 minuta. Ono što je najbitnije... Stop! To je važno i za ljude koji su zaposleni i koji su stalno u žurbi. Tako je. Ono što je najbitnije, da kažem, da radimo više zglobne vežbe. Šta nam je sledeće? Postičemo, dobro, idemo dole, ajmo sad planinar, okej, planinar je sledeća vežba. Ovo je simulacija penjenja uz planine, eto, kažem, i to možemo da radimo kod kuće. Vežbe moraju biti više zglobne, jer više zglobnim vežbama postičemo veću potrošnju kalorija. 3, 2, 1, stop. Dobro. E, sad ćemo aktivno odmoriti u vežbi zvanoj plank, spustićemo se dole na podlaktice. Znači to je za trbušnjake, tako? Tako, jedna izometrijska vežba, tako je. Ajmo, dobro. Šta je jako važno kod ove vežbe, kada je reč o položaju tela? Vežba koliko je dobra ako se izvodi pravilno, toliko može biti štetna ako se izvodi nepravilno, tako. E, ovo je, oni su mi sad iznenadili, ali eto, oni mogu raditi i težu opciju za napredne vežbače kojima je 20 sekundi u planku, kažem, veoma lako. Oni mogu raditi težu opciju, to je taj plank cup ili ti podizanje sa podlaktica, ok? I to mogu raditi ljudi sami kod kuće. Naravno, ok, znači sve u granicama svojih mogućnosti. Idemo dalje. Sada ćemo se spustiti dole, ok, radimo burpee.
lezi, ustani. E, tako. Osnovna opcija, doktor Burpee je osmislio vežbu, po njemu se zove Burpee, kao što Tabata, protokol zovemo Tabata po izumi Tabata, na sportskom naučniku iz Japana. Okay. A, ova vežba je nastala 1940. godine u Americi, gde je doktor Burpee dobio zadatak, ovo je teža opcija. Da. Ovo je teža opcija, ovo je gde imamo i skok. I šta nam je sledeće? Tako je. E, sada se spustimo dole, okej. Okay. Idemo dole, okej. Okay. Radimo liđnjake. I tako, radimo sinhron, znači evo vežba koja angažuje i leđe. I da li je bitan redosled kojima se vežbe rade? Tako je. Pa eto, mi smo danas priredili ovih osam vežbi i eto, bilo bi dobro da se izvodi tim redosledom, zato smo takav protokol napravili. Što je bitno da je ovako trening može da se radi u bilo koje doba dana, na bilo kom mestu, ali jeste ono što je činjenica, iako deluje da je kratko, veoma je naporno. Da. I ono što je najzanimljivije, to je da mi posle ovog treninga postičemo ubrzavanje metabolizma i mi trošimo kalorije 48 sati posle tog treninga. Šta to treba znači? Mi moramo napraviti ravnotežu između treninga i oporavka i ne preporučujemo da se takav intenzivan trening radi svaki dan. Znači, dovoljno je da radim, na primjer, na rekreativnom nivou dva puta nedeljno, na sportskom, eto Aleksa koji je Rambista, trebalo bi da radi tri puta nedeljno, a to ne isključuje da mi treba ostalim danima da zanemarimo fizičke aktivnosti, to jest treba da se krećemo što više. Možemo uvek nešto drugo da nađemo. Najlepše hvala. Hvala vam, izvolite. Hvala vam, izvolite. A mi da vidimo šta se dešava u kuhinji. Pa da vidimo posle ovako naprno.